dobrodošli u moj kanal, danas sam tu s novim videom i danas snijem jedan Girl Talk podcast. Nećemo snimati sa dvije kamere, već jedan ovako opušten video, nalazim se trenutno u Madridu. Pozadina je takva kakva je, znači mrzim crvenu boju i ono protišnjem posteljinu u junu, ali šta da se radi. Kako se bliži leto, svake godine nekako ja obično tada snijem neki video da li je vezan za dijete, za mašavljanje, kako biti fit za leto i slično, zato što nekako u toku godine ne mogu da kažem da mi nije toliko važno koliko dobro izgledam, ali nekako kad stavite više slova, prosto to nešto se ni ne vidi, znate, samo vi kod kuće. A ja kao ja, kad ujutru ustanem, nekako gledam da uvek sebi, znate, ono, self growth, self care i tako dalje, budem lepi, prosto tako se osjećam. I sve jedno mi je dali sam 2, 3, 5 kg gore dole u toku zime, to je prosto neko kod mene uvek tako. I upravo zbog toga sam žela sada da pričam o toj nekoj borbi sa kilažom, zabludama koje non stop čujemo i svašta nešto sam zapravo ja probala tokom godina, šta nije radilo, šta je radilo i šta se možda loše, da kažem, odrazilo na mene. Više puta sam ja snimala ovaj video, ali nekako kako godine prođu, odrastete. Ja sam snimala i kad sam imala 16, 15, 16 godina, više se ni ne sjećam. Tako da prosto ja tada bih radila VMA dijete 7-10 dana, bila spremna super za leto. Međutim, kad budete malo stariji, prvo što to ne ide baš tako, drugo što nisam sigurna da sad vredi tih 7 dana ili 10 dana muke za kilogram i po dole. Tako da, krenut ću od početka zapravo proći kroz sve šta sam ja radila. Što se tiče moje osnovne škole i srednje, nikad ja nisam došla do toga nekog momenta sada treba skinem 10 kila ili tako nešto. Međutim, ja sam nekako uvek imala tu neku svoju idealnu kilažu u glavi i uvek sada kad se vratim unazad, pogledam neke svoje stare slike i kažem wow, kao da li je realno da si tako izgledala i kako tad toga nisi bila svesna. Recimo, pogledam neke tako slike kao pred more ili ja s more na novu kabini, kad isprobavate kupaće, tad ste sebi najgori, ja ne znam što oni urade s onim svetlom u kabini, tako ne izgledate uživo. Međutim, ja kada se slikam, ja prosto gledam, ovo nisam ja, em što delujem krupnije, em što svaka neka tačkica na tijelu se na vama vidi i onda prosto, čak i ako nemate problem sa tim, ne dopada vam se kako to izgleda, što je apsolutno normalno. Isto tako sam htjela da kažem da ja kad sam bila mlađa, obično mi svi rekli ono klasično pa probuši kaši, kupa. Ja sam uvijek jela nekako zdravo, nije čak ni stvar bilo u tome, jer kao možda u fizičkom ja nisam imala toliko da izgubim, međutim u glavi meni je to predstavljeno. Nekako uvijek sam imala osjećaj kao da je ne znam ni ja šta, i onda kako postaneš stariji, vratim se nazad i pogledam neke videe, ja onda vidim neke stvari. Recimo, ja ranije sam imala problem nikako, mislim da nigde čak nisam ni naći moje majice u kratkim rukavima, zato što sam ja smatrala da su moje ruke za mene prosto prevelike, predebele i slično. E sad, zašto ovo pričam? Ovo nije sad u cilju ako neko krupnije od mene da pomisli hej, sad sam ja ne znam nešta, ne znam. Znači ja konkretno pričam za svoje tijelo i te neka, da kažemo, dismorfija u glavi, ne znam čak nikako se to zove, ali kada pogledate sebe ili kao imate ovako 10 devojaka i sad vi da pokažete na koju najviše ličite ili da vam je slično tijelo, ja sam ona osoba koja bi vjerovatno selektovala, da kažemo, za dva broja veći od mene. Ali je to problem bukvalno u glavi, jednom je izašlo to na TikToku, možda sam negdje sačuvala. Uglavnom, poenta je da imamo problem da prepoznamo sebe ili da u svojoj glavi nekako sebe mnogo umanjujemo. Ja sam nekako periodično me zanima kako ja izgledam, kako ne, nekad mi je prosto apsolutno svejedno, imam samopouzdanje da nosim šta god. Ali s druge strane, recimo, neću izabrati toliko uske haljine, jer kao nekad se nadujem pa je meni to neprijetno. I uvijek sam razmišljala kad vidim neke devojke, nekad mi to telo neukusno, ali na nekim devojkama sam u fazonu kao wow, baš izgleda sigurno da to nosi, dok ja recimo nikad se ne bi usudila da nosim tako nešto. Opet kažem, sve ima neku granicu i postoje neke stvari koje se meni nikako ne sviđaju s ovim novim trendovima, koje su mi prosto, mislim da zdravlje treba da bude prioritet, nevažno od izgleda, ali to shvatite tek kasnije. Doduše, ja sam nekako ovaj pokušavala da ispratim, znate ono kao unos što vam treba od makronutrijenata, hajde jedan smuti voćni, pa daj da bude ovseno, bademovo mleko, pa hiljadu tih stvari koje su zdrave, ali ne možete sve to naći u jednom danu. I ono što sam ja spominjala par puta jeste kad sam ja tako pila smuti taj za doručak i ugojim se. Ja sam tad baš razmišljala, rekao, koliko je ovo nepravedno da neko ko toliko se trudi, jede zdravo, voće, povrće, sve super, a imam drugarice koje žive na fast foodu i izgledaju stvarno top. Je li to nepravda ili je prosto problem u meni ili je spor metabolizam ili sve je to okej. Sve su oni meni rekli i teške kosti i spor metabolizam i sve živo.
Ja rekao, stvarno ne volim nekako da se vezujem za te stvari kada vam neko kaže ma to ti tako genetski, ma to ti ovo... Ne, ja mislim da za mnogi stvari možeš dosta da se potrudiš i da dođeš do tog nečega što ti želiš, naravno sve u granicama normale. Tako da kod mene je ovo neki, moram reći, sporedan problem. Nije mi ni toliko važno, ali kao, možda mi sad nije važno. Možda mi je tad bilo mnogo važnije, više nisam ni sigurna, zato što znam da u dosta mojih vlogova iz Milane nastopila ta neka računica šta ću kad jesti, koliko ću jesti itd. I ja sam kad god sam imala neki, pa ne mogu da kažem baš problem, ali da li je to nedostajanje ili nisam kod kući i slično, ja sam to rešavala sa hranom jer sam neko koga hrana čini mnogo srećnim, ne znam prosto koji je problem, da li je psihičke prirode ili koje, radit ćemo na tome pa ćemo saznati, ali na šalu na stranu mnogo cenim hranu, dobro pripremljenu, voće, znači bilo koje, kada sam ovde prosto meni je žao da odem na neko putovanje i da ne probam ono što ta država nudi. I sad, ne želim da imam u ekstrem i nikad neću otići. Cela poenta svega i kad je balans, ja sam o tom pričala već milijon puta. I kad shvatite da je balans, onda je skroz ok da ja pazim 3 nedelje kod kuće. Pazim, znači 80-20, ceo život za sve stvari mi je to pravilo. I da onda kad negdje putujem, prosto ne razmišljam koliko puta, evo ste otišli u Italiju, jeli ste pastu, pizzu, tiramisu. Vratila sam se kući sa kilogramom manje. To je prosto tako. Ja to ne mogu da objasnim šta, kako, mislim mogu, prosto više se krećete, napolju ste po ceo dan i vi imate osjećaj da tu toliko jedete, ali realno ne grickate između, već doručkujete, stanete na pastu, picu, šta god, usputim neki tiramisu, nešto uveče, to je to, ja u Italiji ne znam da li je prošao jedan dan bez 15.000 koraka, tako da skroz mi je okej taj tempo života i zato svi moji prijatelji, znači kogod, evo kad se setim mog fakulteta ljudi, ja za moju užinu uzimam salatu od tipa 10-12 eura, više se ni ne sjećam, različite pork balls, nešto wow zdravo, svi oko mene jedu one prelepe pijadine od 3 eura koje ja nikad neću zaboraviti, to je najlepša stvar u životu, znači to ja toliko volim, svaki put kad odam u Italiju jedem, mislim bukvalno obična tortilja i imate nešto unutra, ili jedu tu pizzu koja, pored fakulteta smo imali poznatu tu neku pekaru koja je imala fenomenalne one pice koje su kao pravo ugaonik. Međutim, nekako ja kad to vidim sam uvijek bilo u fazonu, ovo ne mogu ja ovo sebi da dopustim, pa ja svaki dan imam pauzu, pa ako krenem jednom pa ja ću da se navučem i te gluposti i tako. I onda ja pojedem tu salatu i pojedem kesicu bademe i kažem wow kako mi je ovo dobro, mislim ne kažem dobro je, nego samo mi je žao što sam nikad sebe limitirala na taj način i što sam u tom momentu sebe isto limitirala i što se tiče odjeće. Znači ja kad vidim neke svoje slike od ranije u fazonu sam, ja ne znam šta sam imam u ormaru, prelepe stvari, međutim ja uvek imam taj problem da ja uvek razmišljam, čak i naduvaće mi se stomak, ići ću sva naduvana, osjećat ću se onako bez veze, to je moj problem u glavi. Gdje ja imam tonu predivnih stvari, ne, ja sam se oblačila u crne trenerke, crne pantalone, široko, široko, ne možeš, ja jako volim ove oversize. Ali prosto u nekim momentima stvarno nema potrebe za tim i to sam se počela primećujem jer nekim ljudima u mom okruženju koji koriste taj oversize da se osjećaju komforno i taj komfor je skroz okej. Međutim, da biste bili komforni u svom telu, mislim da onda toliko odeća i ne treba da igra neku ulogu ili da pomaže u tome, šta znam. I upravo zato ja od tog perioda koji je trajao iskreno i celu srednju školu i ceo fakultet, to je 8 godina, moja sva odeća je ovako. Znači, to su crop topovi okej, ali su široki. Pogledajte dok li idu rukavi i to su sve moje stvari. Dok, s druge strane, imam drugi ormar gde su stvari za događaje koje su stvarno predivne, ludilo, ali sam ih ja nosila jednom ili dva puta u životu, zašto? Zbog problema u glavi. I verujem da tako i vi imate neke stvari koje sam ja za specijalnu priliku, ja kad budem smršala, onda posle tako nekad razmišljam kao, za šta ja to čuvam? Mislim, na kraju dana mislim da se niko neće sjetiti da li sam meni stomak naduvao ili ne, problem je opet taj osjećaj unutra, što je kod mene slučaj. I tu ne mogu da kažem da imaju utjecaj društvene mreže, ali kad god se uslikam, ja sam uvijek sebi lepše uživo nego na toj slici. Ja uvijek na toj slici vidim moj stomak koji je ovako, koji prosto kada popijete vodu, to devojke najbolje znaju, znači u zavisnosti koji je period tokom mjeseca. Ja ujutro ako popijem nešto drugo, na primjer, popijem čaj pa vodu, ne daj Bože da pojedem jaja, gotovo, znači moj stomak više nije skroz ravan i to je prosto tako. Međutim, nekako kad smo navikli da svi imaju ultra ravan stomak, pa čak i ja, jer uglavnom sve slike što kačem jeste ravan stomak jer se obično slikam ujutro ili prosto tad se osjećam ja najbolje i onda nekako najlepše ispadam na slikama.
Ali ovako malo kad razmislim, kao nije baš sve uvek tako i neko se najgore osjeća uveče kad imate onaj trudnički bukvalno stomak, što čak i nije da se najgore osjećam, nego nekako samo znam daj da legnem, da se ovo samo sve skloni i da ujutru toga nema, što obično tako i bude. Ali eto, to su te neke problematike u glavi o kojima može se priča satima, zato mi je želja možda i nekom momentu ovo da se pretvori u neku vrstu podcasta. Mislim, kad ja kažem podcast, to mi je više da neko bude još sa mnom i da pričamo o svemu ovome, zato što mislim da zanimljiva tema može da pomogne, a opet s druge strane želim da pričam i o dijetama koje apsolutno nisu imale nikakvog učinka na duže staze, tačnije svi vam spominju jojo efekat ili ti to da smršati da vam se kilaža vrati. Ali ja ne verujem u to da je jedna dijeta pogrešna, možda ovo pogrešno zvuči, ali VMA dijeta, ja sam više nesim tačno zato što sam to posljednje put radila u Milanu, to je ono pomaranđe, dvopje, kuvano jaje, paradajz, sir, recimo, tako nešto. Ja sam se iskreno jako dobro osjećala, kad završite tih 7 dana osjećate se nikad bolje jer ste se očistili. Smatram da nekad treba da postoji to čišćenje, u smislu vaša jetra ne može da izdrži litre i litre mlečnih proizvoda mesečno. Može, mislim do nekog momenta. Mlečno, šećer, bilo šta što je ono highly processed food ili ti grickalice. Prosto svi mi volimo čips, kokice, čokolade, sladolede itd. Međutim, ja uvek imam neki period da sutradan ne bih došla do nekog problema, ne kažem, znači nikad ne znam šta može da bude. Ali u jednom momentu pre par godina, ne pričam ja to previše u detalje, ali mi se dogodio neki problem sa rukom i sa jetrom koja se prilično zamastila. Šta sad to znači? Znači, bukvalno ako jedete ceo ananas dnevno, možete zamastiti sebi jetru, može da se desi to od previše unosa voća, može od raznih stvari. Tako da može da bude kisela od limuna, od limunade za koju svi mislimo da je najzdravije piće ikada i slično. Ja sam tada rekla stop i tad sam otprilike 2 mjeseca živjela najbolje ikad u životu, zato što sam jela kuvano, jela sam neku normalnu hranu koja nije bila kisela, nije bila masna, nije bilo tih kupovnih proizvoda i mlečnog. Eto, to sam sve izbacila i mislim da je to bio najbolji period ikad jer sam se ja osjećala zdravo u mom tijelu. Tako nešto je najlakše raditi, eto, nikad nisam verovala ću to reći, ali tokom karantina, znači kada ste kod kuće non stop i prosto ne izlazite napolje. Čim sam ja krenula više da se vidim sa prijateljima, prosto počelo jako nezgodno da mi bude šta naručiti u kafiću. I okej, kada se vidimo toku dana, ja sam osoba koja pije americano zauvek, ne mogu, espresso mi je pola gutlje i to je to, americano je zauvek moje piće. I nikako uz to da ide ceđena ili limunada, zato što je previše kiselo, još plus kafu, pravite katastrofu prosto u stomaku. Znam, ja jako volim i sokove i voće i sve živo, ali to su greške koje stvarno nikada neću praviti ponovo. Međutim, pojavilo se to da se ja uglavnom vidim sa društvom predveče i kao šta naručiti u 8-9 uveče, stvarno ne mogu da pijem kafu, ne svestiću se. I onda sam počela pijem Coca-Cola Zero. To nije nešto što kao ja ću sada vam kažem i pite gazirano, super i tako dalje, ne. To mi je jedina stvar koju onako, eto, kad izađem negde pa da nešto pijem, ali drugačije da nije čaj, da čaj obožavam gde god odem, mislim da svaki konobar kad mene vidi i budu fuzono, o ne, zar ponovo čaj, ali prosto to su neke stvari koje naručujem, jer stvarno moramo ovo pričamo realno, meni je jako teško kad gledam nekog online i onda mi priču, idemo sve, meal prep, spremam ja doručak, ručak, večera, a šta ćemo ako se družimo sa ljudima i viđamo se negdje, ja stvarno ne mogu da odem u kafić i kažem donećete mi vodu, mislim, meni je to prosto glupo i to ne radim, po meni je okej. Isto tako kao otićete nekad u bioskop, stvarno ne idem u bioskop bez da jedem kokice i da popijem nešto i slično. I onda u tom smislu ja uvek govorim o balansu, 80% kada sam kod kuće pratim. Ja kada je neki mjesec kada su svi živi rođendani i svašta nešto, logično je da tog mjeseca, posebno u junu, da ću pojesti torte ko nikad u životu, prosto šta da se radi, rođendan mi je tada, tad se veže isto par rođendana nama bliskih ljudi. Tako da taj mjesec bude tako, kao i recimo ono decembar, januar, prosto Božić i sve. I najgore mi je kada vidim, ne kada vidim, ali kao ti dani uopšte nisu u hrani. U redu je znači kada se posti do Božića, pa Božić, stvarno taj dan, da li je bitno, da li se pojeli 60 parčića gibanice, ruske ili čega god, to je jedan dan. I znam da će nam sad svi reći, ja nemojte pretarivati, blablabla. Uopšte ne želim da taj dan ja razmišljam o tim stvarima. Zato što nekako mislim da proćeće godine, vi ste se opterećivali bez veze, možda se niste fokusirali na neke lepe momente koje imate sa porodicom. Isto tako na svim rođendanima i svuda, kad čujem tako nekog, pa je u fazonu, ja nadam se će biti recimo čokoladna torta jer nju ne volim, pa je sigurno neću jesti ili tako nešto. Mislim, meni su to neke stvari
ne kažem, možda sam ih ja nekad rekla, ali kao sad kad gledam u nadu, to mi je baš bez veze. A iskreno da budem, uvijek postoje i alternativa, ja sam recimo prošle godine, možda je tu slava bila, naručivali smo Ćao šećeru torte koje su, ja mislim, sa Dorćola, uglavnom nemaju šećer u sebi i bile su sasvim fine, znači ono korektne. Nije sad da sam pala u nesvest koliko su dobre, ali sasvim lepe da se zasladite. Naravno da ako poredite Kinder tortu i tu, da će meni Kinder biti wow, ali s druge strane ješće ovaj nekako, nemam tu neku grižu savest, ne znam. Da se vratimo na dijete, šta sam ja sve probala? Gdje sam ovdje zapisala? UN dijetu, VMA, detoks sokovi, proteinska hrana kao, zatim Hrono, ne mogu da se setim da li još nešto bilo. Jeste još svašta što su mi davali različiti ljudi kod kojih sam išla za neke druge stvari, pa sam tada dobijala šta jedem, šta ne jedem i slično. Isto tako, ja sam dosta puta slušala različite drugarice koje imaju insulinsku, one i PCOS i slično. Više znam te stvari kako se iskovaraju na engleskom, zato ih tako i govorim. Ali u svakom slučaju nisam neko ko toliko jede beli hleb, beli šećer i tu su neke stvari koje su mi iskreno spasle. Jedem i kad putujem, stvarno neću ni da gledam da li su kroasan stavili ovo ili ono, ono, ljudi, u Rimu sam 5,5 dana. Ali s druge strane te stvari nemam kod kuće, ja sam nekako bukvalno ulje koristim jednu flašicu godišnje i to je prosto tako. Znači skoro smo sad pričali, potrošili smo, pošto ja imam tako čuvam u novcu sve i svašta razne spiskove. I onda sam gledala kad smo posljednji put kupili ulje, bukvalno skoro godinu dana, stoji ta jedna jer sam neko ko prosto gleda da to ne koristi ili da koristi što manje, nekako ok, maslac ili tako neke te stvari, ali verujte mi, najminimalnije moguće. Što se tiče ovih UN dijeta, to mi je bio kraj osnovne škole, znači sad kad se vratim unazad, bože sačuvaj, mislim, to nije bilo uopšte restriktivno, to je bilo nešto jedan dan jedete proteine, recimo drugi dan ugljene hidrate, ne znam šta treći i onda kao četvrti vam je cheat day, možete da jedete što god, tako nešto. Iskreno, bilo je baš dobro, ja sam dosta jela, a zapravo je onako bilo lepo podeljeno, ali vremenom sam izgubila tu želju da pratim, da mi neko napiše ponedjeljak, utorak, sreda, šta jedeš, stvarno ne mogu to. VMA, kažem, tokom fakulteta, nekad je bilo i dobro zato što realno štedite kada ste na njoj, jedina stvar, nema šanse, trenirate kada ste na VMA zato što imate vrtoglavici. Šta se sad meni dogodilo, jedna od stvari jeste, bila sam 10 dana na VMA dijeti, inače ja ne znam da li ima možda neko drugo ime, možda bolničke dijete, tako nešto, nego meni u glavi ostala VMA. Jedan dan bilo mi onako loše, putovala sam iz Milana za Beograd i kao da li imam temperaturu, da li nema veze i uzet ću ja Tylenol Hot. Uzmem ja, legnem da spavam, međutim ja dobijem bukvalno napad kao, mislim, to je u mojoj glavi tako, delovalo kao kada se narkoman skine sa te neke substancije i onda mu to daju. Ja sam se tako osjećala zato što, ja mislim da u Tylenol Hotu ima šećer, uglavnom bilo je jako slatko, a ja 10 dana nisam unela ništa slatko, sem nekih pomoranđi koji su bile ultra kisele u Milanu. I tad je meni bilo toliko loše da sam ja tad zapravo i shvatila koliko šećer utiče na nas, na funkcionisanje, ide realno na kraju dana prilično nemoguće baš skroz pobeći od šećera, ali s druge strane gledam da ga kao izbjegavam kad god mogu, kako bi se spao. Opet ću reći, to ne znači da neću jesti plazmu, to ne znači da, znači tu su neke stvari o kojima razmišljam sad dok sam ovdje, kako dugo nisam jela noblice, plazme i tako dalje, ali to isto znači da ja neću svakog dana za užinu to jesti, to je prosto tako kod mene, kao neće mi pasiti na pamet ili za večeru hajde plazmi mleko, ili ja to da posle ručka ja ovim 3-4 keksiće kao da se zasladim. Meni su to prosto stvari koje ne ostavim za nekad kad mi se baš traži slatko, naravno ću uzeti i to je to. Da, za VMA sam spominjala, zatim detox sokovi, to su ovi hladnoceđeni koje sam pijela, bukvalno jedno jedino mjesto je bilo u Beogradu, Cold Press, pre, pa ja mislim, jedno 10 godina. Dobro, nije možda 10, možda malo manje. Tek su se pojavili kod nas i zaista su bili odlični, oni zeleni i imao je ceo set i onda uzmemo mama i ja smo pijele 3-5 dana. Manje više mi je kao bilo za mršanje smršate vi, ali to je bukvalno voda, vratio vam se jako brzo. Međutim, zdravo je. Eto, to je meni bila neka ideja, međutim onda sam shvatila da nije to baš toliko dobro na duže staze, znači tih 5 dana je previše, 2-3 dana je super. Super je, meni se sviđalo da naručujem ono preko Volta ili tako nečega da mi stigne i da recimo za večeru popijem jedan ili dva ta soka, zavisi od koji onaj paket ili za užinu ili tako nešto. Međutim i kroz njih mislim da se unese dosta šećera, tačnije skoči vam insulin zato što nema vlakna, znači kada se iscedi taj cold press, sva vlakna, povrće, voće i tako dalje odu sa strane i sad ne bih ja previše o tome da pričam zato što ne bih znala
Ja više da znam da vam objasnim iskreno, ali eto to koliko god puta da sam uzimala, nisam imala neki efekat, kako da vam kažem, što se tiče mršaljenja. Ne, super mi je ovako radi zdravlja, ali mislim da na duže staze da i nije baš najbolja stvar. Što sam mi spominjala, hrono nije bilo nikako za mene i generalno ne volim te zamenske stvari. Ja sam neko ko... Ako nesem jedan hleb, neću ga jesti nikada, neću jesti taj neki... Zapravo, ne, jela sam tonus hleb jedno vreme i neki hronom proteinski, ne znam šta, i kao lepo mi je to, ali ja kada u glavi precrtam taj neki proizvod, onda... Istina. Onda ga isključim skroz iz korišćenja. Ja sam neko koja ranije kada krene zima i to, donesete 2 kg mandarine, ja ću ih pojesti odmah. Ja sam mislila da sam jedna zdravija osoba na svetu. Zatim date mi neko voće, isto ne razumete količinu voća koju sam mogla pojedem u toku dana. I sve je to zdravo, dok je balansirano, dok je u granicama normale. I tek kasnije sam shvatila koliko ako jedete voćičku, pojedete 1, 2, nemojte 10. I meni je to bilo iskreno mnogo teško, znači u početku mi je bilo katastrofa. Isto tako ja sam imala problem sa sirom, znači ko je gledao moje vlogove iz Milane, ja sam uzela, znači si ti normalna. Znači ja uzmem onaj sir, ne znam, 200-300 grama, ne znam koliko je ono, onaj bušni, ja sa nožem ovako i dalje mi se ponekad desi tako. Imam ja te napade nervoze koji su mi katastrofični, kao recimo sada, uglavnom se žiljavam na malom ovom prstu koji jedini nema nokat, ali ne, šalim na stranu, uzmem taj sir i ja to znam da na nervnoj bazi jedem, ali i dalje nastavljam. I sad, to je baš bio problem koji sam možda i samo ja i znala kod sebe. Mislim, to nije, opet kažem, nije prerastao neki ekstrem. To je kod mene bilo šta da radim kad ja 10 dana u toku meseca budem na nekoj svojoj izmišljenoj dijeti koja je okej, super radi. Međutim, onda nekim drugim danima, doručak super, užina, ručak super, sve super i dođe večera. Ja ne mogu više, ja sam pregladnjala, ja sam više pregladnjala u glavi nego koliko sam ja stvarno gladna. I to je najveći problem, glava je najveći problem uvek, jer ja u glavi osjećam glad. Ja sam gladna i gladna i gladna i ništa onda za večeru. Jao, pojedi mi se malo pasta, pa jao, moram nešto slatko, jao, vidi ovo mi je ostalo, neka grickalica, daj malo sir. Ja na kraju ispada da za večeru pojedem 4 jela koja inače ne bih jela i sve sam to mogla lepo da raspodelim u toku dana, međutim ja nisam jer sam mislila da je, ne znam ja šta. Da, još jedna stvar koju nisam ubacila jeste autofagija. To mi se najbolje pokazalo, kao generalno ako želite da smršate, da je, da kažemo, zdravo. Zdravo. Postoje mnogo dobro biti autofagije i preporučuju je dosta ljudima koji boluju od raka i raznih sa različitih bolesti. Mislim da je dobra stvar. S tim što kod mene to može da funkcioniše kada sam ja sama, međutim kada je nas dvoje, apsolutno ne postoji šansa, osim ukoliko nismo skroz da vremenski se poslovi poklapaju. Jer ako neko ustaje u 7, nema šanse da krene tek u 12 da jede, a što se mene tiče, ja, meni se najviše svidjelo to vreme od 12 do 8, najviše mi je odgovaralo. I kada sam to radila, nekako najbolje sam se osjećala i uglavnom gledam u toku leta tako i da jedem. Postoji mnogo sa tih zabluda i stvari koje će svi da vam kažu, ja, doručak je najbitniji obrok na svetu i slično. Ja iskreno ne mogu da slušam te gluposti, znači ja svaki put kad to čujem u fazonu sam, ko vam je to rekao i kao, šta znači doručak je najbitniji i da morate da jedete do 10 i šta ako živite negdje drugde, mislim kao, meni su to stvarno gluposti, šta rade ljudi koji rade 3. smenu i bude se, ne znam ja, u 4 popodne, jel onda i tad njima taj doručak, ne, ne. Poenta je da kada, mislim, makar ono što sam najviše dala i što ja verujem, a to je da kada spavate i prođe cijela noć i svi vaši ti nivoji hormona, insulina, šećera, svega, su, da kažem, u granicama normale ako ste zdravi. Ujutro kada ustanete, glavna stvar koju ne smete da uradite jeste da popijete kafu sa verovatno šećerom i mlekom, što mnogi radi, što je apsolutno katastrofa. Već ukoliko već pijete tako neku kafu, makar jedete pre toga. I to je ono najgore, kada odete u kafić vidite pola ljudi koji naruče kapućinu i ceđenu i samo zamislite me. Mislim, meni je to, ne mogu da kažem smiješno, ima neki čovjek, neki sranac koji tako jede tu neku hranu i meri nivoje šećera i što se dešava unutra u vašem tijelu. I sad zamislite, vi uzmite samo jednu činiju i sipajte tu kafu sa mlekom i sipajte onu ceđenu, grozno. Znači prosto ono, katastrofa, ali okej. Tako da nekako, ono što sam ja razvijela kod mene da je najzdraviji put i što ja uvek praktikujem, mislim da me to držalo normali, jer ko me prati zna da ja jedem prilično. Jer dosta putujem, pa nije baš da ovih 7 dana toku meseca bude na putovanju, već vjerovatno bude više, možda čak 15-ak. Tako da, ujutru uvek pijem čaj. To mi je nešto što apsolutno moram i čak sam smanjala da ne bude uvek zeleni zato što ima kofein, već i neki drugi čajevi.
I onda, naravno, bez ičega, bez ikakvog meda, bez ikakvog šećera i tako dalje. I ako mislite da ne možete, apsolutno možete. Znači, to je stvar samo glavi to da prebacite. Problem je, ja imam mnogo drugarica i drugova koji su u fazonu, ceo život sam čekao da pijem kafu, ono, gledam mamu ujutru, ustane, napravi nes ili koju god već kafu, sipa mleko, ono, wow, izgleda i kao ceo život sam to čekao i sad mi ti kao kažeš, to nije dobro. Nije dobro, to što smo mi u našoj glavi to glorifikovali kao da je mnogo dobra stvar, ne znači da jeste. Isto tako sam ja gledala tu opciju kao seckate sir, pijete vino, kako je to dobro. I onda kao shvatim, čovječe, dobro je jednom, dva put mesečno, nije ni bitno, ali ne može to da se radi svako večer. Tako da ja opet sad pričam svoj put pa ću se vratiti na one zablude. Kod mene je bilo to, ujutru čaj, onda nakon, prođe malo neko vreme, popijem vodu i to, i onda doručkujem. Poslednje vreme mi nije sladak doručak, zato što nekako razmišljam kada već toliko sati moje tijelo, da kažemo, miruje, i ti nivoje insulina i svega su kako treba, nisam baš u fazonu da ujutru sad pojedem neke palačinke sa čokoladom ili ne znam čime. Nekako safe zona su mi realno jaja na 105 načina. Doduše i ovsene kaše sa voćima, to ne mogu da kažem. I posle u toku dana, kako kad. Nekad se vidim s društvom, nekad ono all you can eat sushi, pojedem, bože, znači kao da sam salon, apsolutno. Tako da, to je ta priča balansa, ja znam da sam smorila verovatno sve žive ljude sa tim, ali kada shvatite, bit će vam mnogo lakše. I kada shvatite da zapravo možete da jedete od 7 dana nedeljno, da barem dan i pol možete da jedete ono što želite. Znači, ja ne pričam sad o onom binge eatingu koji je katastrofa, ja nikad neću zaboraviti. To je užasan osjećaj kad se vi najdete onoj hrani, sretnice dojedete i onda kao to stanete, kao u fazonu, šta si ti upravo pojela? I kao zašto? I sad se osjećam nikad gore, zato što ja imam stomak koji je ovako, ja sam u fazonu, mađa, ne, šta ti ovo trebalo? Bukom kao šta ti je to trebalo, zato što mozak u tom momentu nije radio kako treba ili je bio u fazonu, jedi, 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 e sad se osjeća loše. E, i kada onda prevazit ćete sve to, jer prosto to tako mora, zbog hrane koju jedemo koja je puna aditiva, hormona, boja, emulgatora, znači 6 stvari koje su preloše za nas, ali ja više ne znam kome da verujem, šta valja, šta ne valja. Jedni će vam reći, bože, kad se sedim jedno vreme, svuda su bile ono da su banane katastrofa, dižu vam kolesterol, dobit ćete dijabetes, ne znam ja. I sad razmišljam, rekao, koliko vremena treba da iščistite sve te gluposti iz glave koje vas neko drugi učio, da je kao mnogo loše jesti bananu, ali mnogo bolje pojesti neki keks koji je bez šećera. Pa naravno da nije tako, zato što je ovo voće, a ovo nije ni važno. Na kraju dana nek svako veruje ono što želi, jer toliko ima vesti koje su nekako podređene toj ekonomiji, da nekako lakše mi da testiram na sebi, da vidim makar to kratkoročno i da vidim same efekte. Što se tiče samih zabluda, jedna od tih je da su sve kalorije jednake i da nije važno šta unosite sve dok ste u kalorijskom deficitu. I to je skroz ok, evo ja ću vam sad ispričati iz mog ugla. Ono što možete da uradite jeste da izračunate koliko vi dnevno potrošite kalorije kada ste normalan dan. Znači da li jedete na posao ili ako ste non stop kod kući, izračunate koliko otprilike kalorija vaše telo potroši. Na moju visinu, ja sam to računala sa satom kada ostanem kod kuće, zato što sam ja uglavnom na laptopu, ostanem kod kuće, krećem se po stanu i to je to, ja potrošim samo 1600-1650 kalorija. Što znači da ja ukoliko želim da mršavim, ja mogu maksimum da jedem 1500 kalorija i to mi ono, skinući taj kilogram otprilike nikad, ali okej, to je jako malo, jer ja imam drugarice, pošto imamo ono, iste satove i onda vidim da one potroše po 2500 i isto budu samo kod kuća, su prosto više, radim srce im kuca brže i tako dalje. Znači prosto to zavisi od mnogo faktora, ali između ostalog da mislim da i ko ima više kilograma i više je da svako troši više kalorija nego mi koji imamo manje kalorije, mali smo i siti smo i otprilike ako možemo da jedemo ko vrapci. Ja kad sam to videla sam shvatila da ja ako budem jela preko 1200, ja nema šanse da smršam vidljivo nikad. I to je tako. Kogod je ikad računao kalorije, svestan je da, na primjer, 1000 kalorija možete pojesti vrlo brzo kada su u nečemu što vi volite. Na primjer, ako jedete kikiriki, možete pojesti ovu kesicu i po i završili ste za taj dan sa hranom. E, isto tako, ako pijete te kafe, da li su kapućino, da li je ovo s ovom karamelom, s onim, vamo tamo, to vam dnevno oduzme previše kalorija. I ja sam tad presla, mislim ja sam kao i uvek i pijela taj americano, ajde to je nula, ne bih nekog kola zero kad je pijem, eto kad izađem negdje to je nula. Međutim, ako vi iskoristite te kalorije na fast food, na nešto što ne valja ili računate to u grickalicama i slično, šta fora, vi ćete svakako smršati, problem je u
celulitu, vodi koje vaše tijelo zadržava, u tome što vjerovatno nećete uneti sve što treba, pašće vam imunitet, možda ćete se razboleti i slično. Dok s druge strane, ako gledate što unosite i gledate da to budu proizvodi koji nisu puni šećera, rafinisani, ubačeni u ulje i slično, imat ćete mnogo definisaniji izgled i imat ćete manju body fat, manju masu. Ja sam to prošlog leta isprobala i bila najfit ikada. Ove godine nisam imala tu vrstu samokontrole, ali šalim se, stvarno, prosto imali smo toliko drugih nekih stvari da nisam ni imala vremena da sad kao sednem, treniram i to je to. Mnogo je lakše kada ste negde non stop i kada možete da uđete u rutinu. Ja sam tako prošle godine, imam neki video od prošle godine, pa njega čak i možete pogledati, gdje sam pričala o tome, fokus na proteine, smanjeni ugljeni hidrati i uglavnom kardio i malo treninga. I iskreno izgled mi je bio wow, sad kad vidim te slike, wow. A prošle godine sam bila u fazonu, još malo, još nisam zadovoljna, još malo. I nikako nisam došla do tog momenta, kažem čekaj, bravo, wow, kako izgledaš. Sad kad gledam te slike, wow, nađa, kako si ovako izgledala, kako ne izgledaš sad tako. Ali nekako manje ove godine to poštujem, manje mi je važno na kraju dana, nekako sasvim super sebi izgledam, iako bih kao mogla ovdje malo centimetar vamo tamo. Tako da dalje je bitno, ono, ima mnogo ljudi koje znam koji žive, opet kažem, tim ultramasnim katastrofa stvarima, dok s druge strane vi ne znam zašto oni jedu kod kuće. To ja pričam sa mnogim ljudima kao ok, neko će da okači razne stvari i na Instagram ili da vam kaže kako bio ne znam negdje i pojeo ne znam ti nija šta, međutim ostatak dana vjerojatno nije jeo ništa i bio na vodi. Ja nekako gledam, lakše mi je na YouTube-u da poslušam nekoga i da mi ispriča neko svoje iskustvo nego sad ja da pratim nešto što neko kače na story. Druga stvar koja je kao zabluda, mislim ne zabluda, ali ne znam što je gore, da li ono kada vam kažu kao da morate imati samo dva obroka u toku dana ili da morate imati minimum 5, ja ne znam što je gore od ta dva. S druge strane, radite ono što vam odgovara. Kada je ta autofagija, vi od 12 do 8 možete podeliti da imate 2-3 obroka. A meni apsolutno nema poente da imate 5-6 malih obroka ceo božji dan, ja treba da razmišljam o tome šta ću da jedem, stvarno meni to bez veze. Isto tako sam naručivala one spremljene obroke koji vam stižu kući, stvarno meni su super stvar, međutim moram da budem iskrena, na početku baš mi je opteretilo, rekao non stop čekaj ima dve užine. Ja sad gledam kad ja tu užinu da stignem da jedem, nekako mislim da put u toku dana započinjete proces varenja koji mi je apsolutno nepotreban. Znači mislim da mi je 4 puta jesti u toku dana onako odvojeno maksimuma, opet kažem to je moje mišljenje, znači niti sam doktor niti bilo što tog tipa, ali nekako logički gledano mislim da nema potreba da 4 puta moje tijelo ili 5 prolazi u toku dana, sve to nekako... Ja kad jedem, jedem i to je to. Mislim, ne znam, svako ćemo reći drugačije, ono. Logično da će svima više odgovarati, imate 16 obroka u toku dana i da kupujete što više hrane, ali nekako, što se tiče logike, mislim, 3 puta, apsolutno i sasvim, ono, maksimum dovoljno. Izbjegavanje zdravih masti i ugljenih hidrata. Bila sam, kako da se kaže, ne baš žrtva toga, ali mislila sam da treba apsolutno pobeći od bilo čega što se smatra masnim. Znači, bila to slanina, avokado, eto, posebno avokado, možda čak i jaja u nekom momentu, čak i da šteješ maslinovo ulje. Bilo šta što se smatra, da kažemo, zdravim, a što je masno, smatrala sam da to... Kao što god računaju fats, mora da ne treba da se jede. Znači nije da treba da jedete to po ceo dan, neće vam biti ništa ako to jedete. Posebno opet kažem ako pričamo o zdravim stvarima, a ne ako uzmete pomfret, logično. Ugljeni hidrati imaju prosti i složeni. Ko bi rekao da će nam sve te stvari kasnije koristiti u životu, ali uglavnom sve što vam je ugljeni hidrat koji se pravi u nekoj fabrici, ili zapravo još bolje, ono što bi vaša prababa jela, to jedite, ono što ne bi, nemojte. Možda neki imaju baka, ne znam sad koliko neko vaš ima godina, ali ono sve zašto im vam ta neka starija osoba rekla kao čekaj čovječe, pa kako možeš da jedeš nebitno plavi kroasan iz kesice? Pa kako možeš? Znači logično da boja nije prirodna i logično da čim je u kesici mora da sadrži milion stvari koje će ga održati svežim tipa 3 mjeseca. Meni je strašno kad vidim na TikToku one američke frižidere gdje imate samo gotove proizvode, do te mere da ja tako davno još kad sam pričala sa prijateljima i kao pa moraš da imam, to je moja priča bila, pa moraš da imaš ostavu, rekao imaš jednu kutiju da ti je brašno, pa šećer, pa ono, gdje su oni mene gledali i bili u fazonu kao pa ne
razumem šta da radim sa brašnom. Okej, ne praviš, mislim, ja ne pravim hleb, ono, nego kao nekad pravit ćeš palačinke, doći ti možda neko i to. Pa kao ne, kao mi palačinke imamo i stvarno imate one američke palačinke spakovane ovako u kesici. Ja sam to kupovala kad sam bila ono u Londonu u toku leta. Ubacite na sekund, može na tiganje, može mikrotalasno što god ko koristi. Gotovi su za sekund. Onda ne mogu sada da se setim, je isto kad smo bili u Americi, onda uzmete tako stan kuću što god na par nedelja. Vi sve imate spremno i uopšte ne morate kao, nebitno da li je hleb ili nešto poželjiti za neki drugi dan, sve već gotovo ili polu napravljeno, smrznuto nešto i samo za frižider napravite za sekund. I oni uopšte ni nemaju tu potrebu, naprimjer kao i oni imaju tu tetrapak u belanca. Pa čekaj, da smo mi normalni. Mislim kao mi kao ljudi, jel realno da ljudi ne mogu samo da uzmu i da odvoje to. Mislim, ja razumem, možda je kao skuplje da to rade, ali prosto ne mogu ni da zamislim šta sve ima unutra u tome. Tek posle sam shvatila zašto oni to koriste. Ok, oni su preopterećeni kalorijama, puno su proteina, ugljenih hidrata, svega života. Iskreno ne bio, jer kad uđete u njihove supermarkete koji su tipa kilometar ka desno i kilometar tamo pravo, meni je to skroz logično. Isto tako što su dokazali da pola Amerikanaca i raznoraznih bolesti koje su dobijali su apsolutno od hrane i svačega što je bilo unutra što nije zabranjeno, recimo u Evropi jeste. Tako da s te strane je to logično. Sljedeće je preskakanje obroka i super način za mršavljanje. Mene je to uvijek dovelo do toga da ja uveče binžujem ili ti u prevodu na naš divan srpski, da se uveče najedem, da ne znam gde sam, da se osjećam loše i prosto mislim da je to bez veze. Kao preskakanje večeri, to znam da su ranije svi bili u fuzonu, eto, preskoči večeru, to ti je dijete, to nije dijete, to je bukvalno autofagije, kao samo ništa ne unosite posle nekog vremena koje vi odredite. Recimo, dosta ljudi znam koje radi, prosto doručkuje ujutru u 8, jede do 4, posle toga ništa ne jede. Kod mene to ne dolazi u obzir, zato što sam obično, ne znam, prosto ne mogu, moram da jedem makar oko 6-7 i kao do 8 i to je to, ceo život i nijedan posle 8, nijem tu naviku. Dok recimo u Madridu, cijela ta satnica se pomera. Ne znam da li vidite napolju i dalje dan, a sada je pola 10 uveče, tako da ovde nekako ljudi krenu da žive tek od 10 i uveče se tada izlazi, tako da meni se ta satnica obično pomeri, pa ja ipak jedem od 1 pa recimo do 9-10. Mada kad smo tek došli u Madrid, onda autofagija nije ni postojala i to je skroz okej prilagoditi se destinacije na kojoj ste, zato što recimo kada uveče rezervišete za večeru, nećete naći slobodno mesto u dobrom restoranu pre 9-10, zato što njima prosto ne radi kuhinja. To jeste, dođete u 8.30, ali kao realno jedete oko 9-10 i to je ono da prvi uđete u restoran. Tako da, vrlo često kada smo išli u Belmondo, italijanski restoran, ono, bude nam zakazano u 10.30. Ja sam u fazonu, ja tada inače spavam, a prosto šta da radim, ovdje ljudi tako žive, jedu kada zaće sunce, kada prođe ova vrućinčina, zato što leti bude po 40 stepeni u gradu, što je stvarno katastrofa. I kao, meni je to skroz bilo okej. Zatim imamo low fat, fat free obroci, koji na kraju imaju najviše šećera. Ne mogu da kažem da ne verujem u te stvari, ali kada mi zalepite 65 tih diet friendly, vegan, ne znam ja šta, ja, mnogo tih stvari je prevara, zato što mnogo puta piše no sugar i onda vidite ispod i onda piše no sugar added ili ti nije dodat šećer, međutim taj puding kako god okreneš ima šećera, tako da ne znam, te stvari ja generalno ne mogu da kažem da izbjegavam, ali uvijek okrenem pozadje pa pogledam te neke nutricijne vrednosti, mislim to gledajte samo u početku, posle se naviknite na to kakvi su vam neki proizvodi i te što volite kupujete. Masaže, čajevi i sve redom. Ja sam svašta probala, znači ludjela bukvalno, šta sam ja sve probala, znači sam sve bacila pare. I ne kažem, meni su masaže odlična stvar, AVT, masaže i Madero, kad je mala pauze bila. Uglavnom, što se tiče tih masaža i svega, uglavnom sve radi kada pazim na ishranu. Ja nekako nikada nisam uspjela da se skroz posvetim tome da neki duži period idem u teretanu, pazim na ishranu i plus idem na sve te masaže i slične stvari, jer mislim da to nije realno. Da, mogla bih to da mi je posao da budem apsolutno i samo model i da onda shvatam to kao deo mog posla, da prosto dan mi tako počinje, međutim prosto imam druge neke stvari kojima se bavim, koje radim i svako ko ide na posao ili ima nebitno da li se udaje ili nešto, mislim da ne možete dovoljno vremena posjetiti za sve to. Ili možete, ali kao mnogo košta. Da, možda bih mogla kada bi mi donosili obroke non stop, a kao ovo drugo da imam tu negdje blizu mene, u principu bi moglo, ali kažem, ja to nikad nisam radila. U svakom slučaju, te stvari funkcionišu mnogo bolje, još plus ako idete na nešto. I znam da će mnogi devojke reći nikako ne mogu da se reši celulit i slično. Ja od toplog srca vam preporučujem da ako ste probali, možda negdje niste bile zadovoljne,
da nađete nekoga ko radi dobro te limfne drenaže ili te masaže. Ume da košta i bude dosta skuplje, ali nekako meni draže da platim više da makar to moje vreme provedem na nekom mestu da ću imati neki efekat, nego par puta sam išla tako na neke masaže koje su bila na neko vas pipne, uradi vam ovo i kao to je to i logično da ne može ništa se dogodi. Također kao da se masirate sami kod kuće, što može, znači stvarno može. Ko ima to da može sam sebi da kontroliše, da se natera i slično, apsolutno možete promeniti sami sebi noge, znači samo to, odete par puta, vidite otprilike kako treba da se masira, iako vas ne mrzi, radite to sami. Zatim ona priča jesti kasno, goji, znači tu su takve gluposti. Ne mislim da treba se buditi u 3 ujutru i tući da jedeš, niti da baš super posle izlaska ići na neki drive ili tako nešto. Ne kažem, znači to radimo i ništa. Ne ste svi ništa ugojiti ako se to pojeli u 4 ujutru sa društvom te večer ili sutra za ručak, kao nevažno, makar se sinoć dobro proveli. Tako da meni ta satnica ne igra neku ulogu i mislim da su to apsolutno zablude. Opet cijela pointe, znači balans. Da, ako trenirate da ćete sigurno smršati, a to stvarno nije tako, znači samo morate paziti na hranu, od hrane se mršavi, od treninga se menja izgled tela. Kada trenirate, onako definisaniji ste prosto, mislim snažniji, bolje se osjećate, ja se nekako uvek mnogo bolje osjećam, manje vas bole leđa i sve redom. Međutim, ako ne pazim na ishranu, ništa mi se kilaža neće bitno promijeniti. I posljednja stvar jeste da kada dođete do željene kilaže, vi mislite to je to, sada mogu da se vratim na staro. E pa fore ne. I skoro sam tako pričala sa nekim ko neće da leči neki svoj problem ili u fazonu kao pa radit ću to dok se ne izlečim. I cijela pojenta je da morate zdrave stvari da radite do onog momenta do kog želite da budete zdravi. Znači koliko želite da živite prosto, znam da je to ono kao hranio se zdravi ili zdravo ili nezdravo, kao isto ću umrati. Da, okej, ali kvalitet života nije isti. Ako godinama pušiš, piješ i hraniš se nezdravo, logično, kvalitet života te osobe neće biti isti kao da one koja se prosto bavi time u granicama normale. Neopterećenost, ne taj loši osjećaj, loša ta energija prema hrani, već prosto taj pokušaj da budemo u balansu 80-20, 80% onog sveg dobrog i toga što valje, 20% toga što je normalno. Ručkovi, slave, viđenje sa prijateljima, uveče izlasti, pićite alkohol i slično i prosto, mislim pićite, možda nećete, nije ni važno, svako ima tih svojih 20% gdje će da krši. Meni to je skroz ok, ja stvarno ako odim na Dritu, Belmondo ili nije ni bitno neki italijanski restoran, pa sigurno neću da uzmem salatu. Niti želim, iako sam srećen što sam došla do tog momenta da kao, ne da ne želim, nego sam fuzorom, ok, kao što god baš me briga. Tako da, eto, to sam ja prilike nekako podelitila s vama, možda je više ženska tema, mada iskreno mislim da nije i mislim da postoji isto muškarac za milion koji se muči, da kažemo, s ovim. Nekako ja najviše mislim da je stvar u glavi. I u obrazovanju. Meni je strašno da mi u 60, znači koliko već imamo predmeta u osnovnoj školi, pa posle srednjoj, i nigde oni nama nisu ubacili zdravlje, ishranu, ishranu posebno. Znači ja mislim čak da na medicinskom fakultetu, ali nemojte me držati za reč, zato što stvarno ne znam, nema predmet koji je vezan baš za ishranu. Jer ja duboko verujem da mnoge bolesti potiču od ishrane. I realno kada pogledate, jedina stvar koju ja eksterno ubacujem u telo jeste hrana. Pre svega to, plus onda ove druge stvari što se ubrizgavaju ili nebitno da li su to kreme koje se nanose s polja i slično. To su neke mnoge stvari o kojima ta istina, mislim možda nikad kao nećemo ni znati, ali možda i nekad izađe, zato što je nezgodno kada neka stvar mnogo donosi novac, kako da isključite, kako da sad kažete kao ljudi mi je ipak to što se konzumirali toliko godina nije okej, mislim samo da se prisjetim informacije da nekada davno je moglo da se puši u avionu i zamislite sad se vozite avionom, a to je bukvalno komora gdje smrdi i osjeća se i katastrofa, iskreno. Ali kao nekad je to bilo skroz okej, nekad se, kako baš one Coca-Cola su bile nedozvoljene substancije, to je skroz bilo okej. Tako da kao i sad su mnoge stvari okej, zato što možda ne znamo koliko su loše za nas. Zato ja gledam da nisačim, da ne budem previše zavisna od nekih stvari. I da sve što mi je bilo pod moranje, koje ja moram u toku dana da pojedem jabuku, mislim, radim sa stvari. Kao ja moram da popijem minimum jednu limonadu dnevno, Coca-Cola Zero, da pojedem, ne znam, ja neku čokoladicu, sladoled. Kao eto, kad jesam na moru, ja moram na... Ne moraš danas sladoled, samo možeš da doneseš odluku da to doneseš danas i prosto nemojte da budete rob stvarima, nemojte da budete rob vašem kapućinu i ceđenu ujutru.
pokušajte da malo budete bez toga, pa onda vidite da napravite neki balans. Možda možete popiti kafu, pa kao popodne popiti tu ceđenu ili limonadu ili tako nešto, nije ni važno. Mislim, samo naći ćete neki balans za sebe i na kraju dana gledajte se, ne opterećujete time. Mnogo puta ranije bih rekla kao da li moje tijelo, ne, ono summer body, kao mi je letnje tijelo, svako tijelo, mislim kad dođe leto, svi mi imamo to letnje tijelo. Da li smo 100% zadovoljni njimi ili ne, ne znam da li to 100% postoji, kao ne znam na kraju dana ni da li je važno, samo ne želim da i razmišljam o tome. A neko, htjela sam da ovom girl podcastu, koji je namijenjen i muškarcima, ako gledate, podelim te neke stvari, eto, koje je neka moja zapažanja, neko moje iskustvo sa tim. Hvala vam puno što ste gledali, pišite mi ispod koje teme, o kojim temama želite da pričamo, zato što možda bih mogla da zovem još nekog da snima zajedno sa mnom. Nešto što bi bilo zanimljivo, jer iskreno mislim da imam dosta toga. I možda vam je ovako super da me pustite negdje, tipa sređujete, perete sudove, kuvate ili samo prosto ono, sedite i gledate YouTube. Tako da ništa, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, podelite neko vaše iskustvo sa nama u komentarima i vidimo se uskoro sa novim videom. Ćao ljudi!